ostatnie. Kako je lijepa priroda. Što mi se sviđaju ovi kamenji. Ulazimo u oblake. Evo ih, već su počeli da... Prelepo je. Kopaonik. Zašli malo da prošetamo. A mi ova žena trče. Mali karaman. Jo. Kakav mali karaman. Ja predlažem da mi sednemo na onu stenu gore. Da vidimo tamo kakav je pogled. Kakav je miris, šta je ovo, rovnica nije, kleka. Kleka. To baš jako miriše. Treba se pripaziti, zmija ima ove godine, ima dosta. Ali mislim da je ovaj deo vamo prelijep. Sviđa mi se priroda. Pogledaj ovaj deo. Nestvarno lijepo. Stenu. Hoće da im predržiš jahnu, ja ću ranac prebaciti. Opa! Hvala, mobil ne ispušta. Kao ti kameru. Ja, šta? Mislio sam da će se obruhe. Jaaa. Opa, ima i vode. Baci mi. Baci mi kamer. E, hajde sad ženo, ti. Nemoj. Nije, nije ti ovaj. Evo nas na vrh stene. Ovako ti je kad oženiš medžeda, a jok planinarku. Ja sam planinarka. Daj mi ruku. To si kaže, na ti ruku. Debile, debilčino, hajde. Mali traktori.
radosavi. Neko jede ćevape, neko burek. Tu nam se orlaci približavaju. Možda ćemo u magli izvesti. Ovaj deo je baš onako lijep. Ne samo što je lijep, nego mi nema puno narode. Nataknuta priroda, što bi rekli. Ovdje brzo prolaze oblaci, onako se smenjuju. I ono gore pančiće, bre. Ona ideja. Opa! Planina, i lijepa i surova. Sva četiri godišnja doba se ovdje promijene u jednom danu. Kako ga je nacrnelo s ove druge strane. Kareman Greben, centar. Idemo desno da vidimo šta ima. Da vidimo kako izgledaju staze kad nema snijega. Evo ga, konj. Ovaj, dole je konj pravi. Znaš šta je, treba puno da šetamo. Do tamo. Opa! Samo se izgrađuje. Sva
svake godine sve je lepši neš. Ženo, idemo li? Evo ga ono brdo. Vidiš Adela, gde su bili oblaci? Kako su se brzo razišli. I vetra, i sunca, i toplo, i hladno, i sve ujedno. To je Kopaonik. Interesantno da je toliko posećeno, iako je ova korona aktuelna kod nas i još pun je Kopaonik. Ovo je za mene najljepši možda hotel. Koji mi se najviše sviđa.
Ha, ha, ha.